Pozdrav, dobar vam dan. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Nadam se da je kafica skuvana i da me čekate. E, danas idemo s jednim starinskim receptom. Svi vi u godinama znate šta je ovo. Znači, to su kalopčići za starinski kolač šapice. Ovo je staro preko 40 godina, to je ostalo meni od moje majke. Znači, eto, neki su zarđali pa sam ih bacila, ali mnogo je toga sačuvano. Znači, ove kalupiće se moraju dobro oprati, isprati i osušiti u red. Znači, inače, ako obrišete krpom pa kažete obrisao suvi, nema ništa toga, piši propalo. Znači, moraju obavezno ići u rednu i ostaviti tako na minimum da se lijepo osuše. Ako vam se negdje uhvati malo ili nešto, to treba, ja sam moje par puta iskuvavala, znači stavim jednostavno u šerpu, pa stavim malo praška, vrlo malo, i to iskuvam na 2-3 minuta i onda ih samo lijepo isperem. Šta vam je osnovno što karakteriše ovaj recept, odnosno ovaj kolač, to je mast. Znači, mast koje su naše bake stavljale i kuvale, odnosno moja majka, mi smo obožavale te kolače, to je tako mirisalo. Mast, šećer, neka vanilica. Evo, ja ću staviti sad jedno dve vanile. Zatim korica limuna, ići će brašno i jedno pola praška za pecivo. Vidjet ćete, jako je zgodno, mi ovaj prašak, odnosno vanila, udari u nos. Družite se i dama sa nama, pijte kaficu i uživajte prateći ovaj film koji ću vam ja snimiti i spremiti. I svi vi koji znate, vi posmatrajte i kažem uživajte, a vi koji ne znate, zapišite ovaj recept, zapišite, zaista je jako lijep, pa kad poželite, napravite ga. Ove plekšiće, to možete kupiti, ja sam ih vidjela na pijaci, na vašarima, a mogu se naći i u radnjama. To je sve. Družimo se i danas na kanalu sa Bakinom u Bakinoj kuhinji i naučimo još jedan lijep recept, zaista jako dobar. Keceljice oko struka i idemo, duše Bakine! Ovdje imam 200 g masti, 100 g šećera treba 150 i koricu limuna. To ću malo izmiksirati pa ću onda dodati u to dva jaja. Moja majka je to miksirala, odnosno varjačom mast i šećer. Znači, lupala dok god mast nije pobelela. Znači, dodajemo dva jaja. Sad ćemo i to izmiksirati i onda dodajemo brašno. Evo ga. Dodajemo pola praška za pecivo u brašno. Ovdje imam 400 g brašna. Ja ću za početak staviti 350. Dodala sam 350 g brašna, nije mi kamera bila uključena. 350 g brašna i 50 g suvog grožđa. Još ću dodati 50 g brašna. Znači, ide tačno onih 400 g po receptu. U testo dodajemo i 150 g mlevenih oraha i sa sve to fino izjednačimo.
Sad kad smo mlevene orahe, znači 150 grama, ubacili ovdje, a svaku šapicu ćemo premazati uljem ili mašću. Dobro u ove porice, ove savijutke. I u brašno. Tako. I sad u svaku ovu stavljamo ravno, znači tu ima praška za pecivo, evo ovako. Ne smije previše jer će to iskipeti. Uvijek ima ovako malo udubljenje. E, to mi je najbolje. Evo vidite. To se odmah ređa u pleh. E, evo ih. Neki su možda malo i previše napunjeni. Oni treba da budu ovako malo praznikavi. Znači, ne trebaju da budu puni, ili sad će oni uredni još da grunu i da porastu. Možda se desi da pokipe, ali nemaju gdje neka kipe u plehu. E, to je to. Idemo, rena je uključena i ugrijela se na 200 stepeni. Idemo jedno 30 minuta. Možda i manje. Vidjet ćemo. Evo ih. To je sad najteži deo, a to je izvaditi ih iz plekšića. Usijeli se. Prilike će da ispadaju sami. Ja baš se nadam. Ko neće milom, taj će silom. Dobit će po glavi. Ja. I šta mislite, sad imate malu decu i oni igraju oko vas. A vi se gorite, ne možete da ih povadite. Eto vidite kako se tu čas napravi za sat vremena. Imate
Ohoho, još mi je ostalo tamo u tanjiru. Nije mogao sve da stane posudanik. A mira mi je tako legla, što se kaže, tačno koliko sam imala ovih, toliko je bilo i testa, znači sve cakum pakum to proveren recept, nema šta. Napravite je, probajte i imat ćete dugo da se sladite i vi vaše rečice. Slobodno stavite i 150 i 200 grama šećera. Ovo nije mnogo slatko, znači stavljamo onoliko koliko je potrebno za nas dvoje koje smo u godinama. Sigurno da ovo nećemo pojesti, možda komad 2, 3, pa neka bude i 10, ne, a to ćemo, zna se ko voli slatko i ko smije da jede slatko, znači moji unučići. E, ostavit ću za njih u kutiju, pa kad kod prve prilike ću im poslati ili ako dođu. E, to je sve za danas, dragi moji. Mi vas pozdravimo sa kanala, fantastični su, hrskavi, fini, tope se ustima, mirišu, pa isprobajte ovaj bakni recept ako niste probali i sigurna sam da ćete biti zadovoljni. To je tako jednostavno, ništa nije skupo. Eto, treba vam oko 150 grama oraha, možete staviti i 100 grama. Nije ništa, ništa neće da vajdi mnogo od toga, ako nema dovoljno oraha. Ljubim vas, poslušajte me, napravite i živajte. Živajte na kanalu sa bakom vašom i bit će još lepih recepata s Božijom pomoću i samo da nam Bog podari zdravlje. To je to.